Dobroveče, poštovani gledaoci. Gledate vremenski izveštaj, ja sam Biljana Vraneš. Ovo je kišovit vikend u Srbiji. Sneg provejava ponegde i u nižim predelima jugoistoka naše zemlje. Upravo ovi oblaci u popodnevnim satima, sada to vidimo i na radarskom snimku, ponegde na području Južnog Banata donosili su i pljuskove praćene grmljavinom. Najviše padavina od četvrtka uveče bile na području Loznice, Novog Sada, Beograda, Valjeva i Negotina, a zahvaljujući padavinama, i to je dobra strana ovog lošeg vremena, dišemo vazduh dobrog i prihvatljivog kvaliteta. U danu pred nama ciklon koji uslovljava padavine premešta se polako iz Egeja dalje ka Maloj Aziji. Još sutra u Srbiji padavine, ujutru i prepodne obilnije na severozapadu i zapadu Srbije, a u popodnevnim satima očekuje se i postepen prestanak i slabljenje padavina, ali ostajemo i dalje pod uticajem hladnijeg vazduha koji stiže sa severozapada. Ipak temperatura u nekim mestima i do 14 stepeni. Posle orkanskog nevremena koje je pogodilo Hrvatsku, uklanjaju se posledice, a nadležni kažu da opasnost još nije prošla. Dakle, sutra u Srbiji padavine postepeno slabe i prestaju, ali slične vremenske prilike prognostičari najavljuju od ponedeljka do petka naredne sedmice. Još jedan podsjetnik za kraj. U noći pred nama prelazimo na takozvano letnje računanje vremena. Kazaljke na časovnicima treba pomeriti u 2 na 3 sata. Naravno, mnogi časovnici to će uraditi umesto nas. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Kiša gotovo bez prekida pada više od 40 sati, a sneg je provejavao i u nižim predelima. Biljana, kada će ove padavine prestati? Jasmina, sutra u popodnevnim satima očekuje se postepen prestanak padavina, ali treba reći da je u Srbiji već pala gotovo mesečna količina padavina. Vidimo najviše na području Loznice. Tako dugotrajne padavine i obilne uslovljava ciklon koji se sporo premešta iz oblasti Egeja ka Maloj Aziji. Sada odlazi, ali će još sutra pre podne, vidimo, na severu i zapadu Srbije biti jačih padavina, dok popodne treba ipak očekivati manje kišonosnih oblaka na nebu iznad Srbije, ali ostajemo i dalje pod uticajem ovog hladnijeg vazduha koji stiže iz Srednje Evrope. Sutra u jutarnjim satima živo u termometru od 2. do 7. podeljka, najviša dnevna od 7 do 14 stepeni. I u glavnom gradu veći deo dana uslovi za kišu i padavine nešto slabijeg intenziteta, a temperatura od 5 do 9 stepeni. U noći pred nama preći ćemo na takozvano letnje računanje vremena pomeranjem kazaljki na časovnicima sa 2 na 3 sata. Mnogi satovi to će uraditi umesto nas. Posle orkanskog nevremena koje je... Pratili ste Dnevnik, sledi serija Izvor, pa kviz Super Potera, a zatim film Kazino. Ostanite uz programe RTS-a. Svako dobro.